Draga braćo i sestre, Hristos vaskrse. Mnogi roditelji, majke i očevi svoju decu vaspitavaju da budu dobri ljudi. I kad njihove sinovi i ćerke stasaju i postanu tinejdžeri ili počinju da nalaze prvi posao, oni ulaze u svet kao dobri ljudi, kako su vaspitavani, međutim ovaj svet ih iskoristi, prevari, zavede, navuče, obmane i tako. I deca i mladi se razočaraju u ovaj svet zato što svet ne funkcioniše onako kako su ih roditelji vaspitali i kako oni misle da treba, ili su im usađene dobre vrednosti. I onda se oni razočaraju i odu u drugu krajnost. I onda počnu možda da se drogiraju, lažu, mislim, da se drogiraju, da piju, da prave probleme, da se tuku, zato što su razočarani. Ne treba decu vaspitavati da budu dobri ljudi, nego da budu dobri hrišćani. Da se vaspitavaju naukom Hristovom, u crkvi njegovoj, u duhu svetome. I onda će dobiti realnu sliku sveta u kome žive i u kome treba da prežive i da sačuvaju svoju dušu, da eventualno podignu decu, zato što će tada razumeti da je ovaj svet raspeo Boga, da je raspeo Sina Božijeg. I to na najstrašniji mogući način. Da je prebijen, da je pljuvan, da je ponižavan i da će svako kogod želi da bude dobar čovjek, a to je osnova da ti bude dobro u životu, znači onima koji ne čine dobro, nije dobro u životu bez obzira koliko se to činilo možda na televizoru ili na društvenim mrežama. Znači, onaj koji ne čini dobro ne može mu biti dobro. Biti dobro to je unutrašnja stvar, a ne spoljašnja reklama. I tako da se vaša deca ne bi razočarala u ovaj svet i da ne bi osjećala da su prevarena od svojih roditelja, treba da ih vaspitavate kao hrišćani. I onda će oni znati šta mogu da očekuju u svetu, bit će oprezniji i lakše će moći sami sebe da sačuvaju. Roditelj misli da će doveka moći da čuva svoje dete, dete kad tad mora da krene u svet. Znači, naoružite ga istinom i naukom hrišćanskom, to će im biti od velike koristi. E sad, još jedna stvar. Znači, zato mladi pobesne i zato su besni danas. Zato što ovaj svet ne funkcioniše sa onim što je u njihovoj duši. I mnogi se tako pokvare i zauvek odu u suprotnu pravcu i na suprotnu stranu. Neki se vrate, razumeju, Gospod ih umudri u razumi, a neki jednostavno upropaste svoje duše alkoholom, drogom ili nekim drugim strastima. E sad, treba kad uvidiš da si besan zbog nečega, bes inače mislim da je prevod sa ruskog jezika za bes demon. Znači, biti besan je stanje kad je neko pod uticajem zlog duha. To je znak da si nekim grehom povredio svoju Bogom danu prirodu i narušio svoju zajednicu sa Bogom. Duhovnu zajednicu. Znači, Bog je duh. Ko se klanja Ocu, klanja mu se u duhu i istini. I kad ti narušiš tu zajednicu, Duh Sveti se nekako udalji u tebe, ne zato što on tebe ne voli. Bog te voli, Bog je žrtvovao svoj život za tebe. I on želi da ti pomogne. Ali potrebno je u tebi da se javi ta želja da se ti pomiriš sa Bogom. I odeš lepo kod nekog sveštenika i ispovediš svoj greh. Taj koji si učinio i ta veza sa Bogom će se obnoviti. Jer ti kad se ispovedaš, ti ne govoriš svešteniku svoje grehe. Ti govoriš tu, ali on je samo posrednik. U njemu se nalazi Duh Sveti, koji je došao na njega rukopolaganjem. Još od apostolskih dana tako se rukopolaže i prenosi Duh Sveti, znači od apostola na sveštenike. Do dana današnjeg.
i to se nekako duhovno razreši. Znači, ispovest nije nešto zamišljeno. Znači, zaista, zaista čovjek koji se iskreno kaje za svoje grehe može da dobije oproštaj za njih u ispovesti i da dobije oslobođenje, da se, kako kaže prorok David, raskinu okovi. Raskinu si okove moje, a ti okovi su okovi greha. Eto. Čuvajte se, omladino, znači sve što vam se promoviše danas kroz muziku, kroz filmove, kroz razne stvari, sve kroz televiziju, sve je mislim, nije sve, ali dobar deo toga je samo prevara da vas zamaja, da vas obmane i da vas uputi u pogrešnom pravcu. Bog je istina, Bog vas nikad neće slagati. Ono što je on rekao stoji i pre 2000 godina, stoji dan danas i to je istina. O Bogu, o čoveku, o svetu u kojem živite, držite se Gospoda. Gospod će vas urazumljivati, Gospod će vas podići ako ste pali, Gospod će vas objasniti. On je naš učitelj, on je naš spasitelj, on je svetlost, on je istina. Njemu neka je slava i hvala u sve vekove vekova. Amin.